Danas ćemo, neću više pice, danas ću vam pokazati neku aplikaciju, a to je aplikacija kao da promeni glas. Na kraju videa ću vam pokazati kako možete da nađete. I da vam objasnim. Ovi kad stisnete, onda će vam promeni glas. A sad kao istaknuti. Istaknuti. Ovo sam se čuje. Da vidimo kako je to. Smiješno malo. Hajde, heksafluoride. Ne znam šta je. Istaknuti. Kako smiješno. Ovo bigrovac. Mislim da će biti kao ovaj prethodnik, samo će da mi drugi glas. Istaknuti. Dobro, jesam. Ja to će kao da se čuje. Istaknuti. A ovo ne gledate. Sad ćemo Istaknuti. šta je ovo? Istaknuti. Ne smažući. Ovo kao da zove nekoga. Ovo je tek nebrz. Da, baš je brzo. Oranžeman. Zvuk će se malo nego na kevu. Ovo će sad biti čega više da vidimo ovo. Ovo vrate. Normalno. Malo sliči na neku pesmu iz Hrvatske. Kao alimentacija. Brojde. Oko da sam znak. Istaknuti. Dobro. Kao kraj. Veverica. Dark Side. Možda Dark Vader. Istaknuti. Ovo je dobro. Shield. Ovo kao da sam a da kao da sam Valdak. Battery low. Dobro ovo. Ovo je baš brzo. Istaknuti. Ne znam šta je ovo Devil. Megafon, dobro. Fan. Aha. Alien. A vas malo Alien će sigurno samo spoditi. A neće nositi. Vilaj. Ne znam šta je to. Dobro, Dead. Istaknuti.
Zdravotý. Potvrdi. Nenastavila. A malo njorla nabijem malo još da mi se učita. Dobro. Neću dugo. Još 17 sekundi. 7 minuta travi to. Gledajte kako baš ja. Neće mi instaliram. I sad ja mi počito. Potvrdi. Šta? Šta me ne naučio? O, zapadne. Smanji. Ako nema više dobro. Za mnom. Za mnom. Možete staviti kameru. Čekajte malo da naučite. Dobro. I ovdje. Dobro. Novi efekt Draco. Ljudi, nismo. Znači, dobili smo nešto. Ovo Ever i nešto. Sam doključim facecam. Ovo sad je malo bolje, sad je bolje. Zdravotý. Zdravotý. Što mi to trebalo da bude? Još 3 su ostala. Ajmo, nadle. Koji sam sad nađe? Fly. Hej. No, nisam to. Hej, ljudi. Obavezno zapratite na Facebooku i na Facebooku. Sad ćemo pokazati na profil. Je važno. Ne ovo. Da počnem. Kao se nas odružim. Hvala svima koji su bili. Ja sam bio. Sutra u 20 sam play. Potraga sa dva. Čekao sam to. Što ti hvala. Ja sam gledala. Ona se stavila.
nadam se sam uživali. Ako jesu, svite obavezno like i subscribe. Ljudi, snimat ćemo možda sutra i danas i večeras live kako ulazimo u arenu, kako probamo da uđemo u arenu 7. I nadam se da ste uživali, ako jesu stavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekim online klipova. Ćao!